Letnja turistička sezona na Zlatiboru se polako završava. Prvi podaci govore da je bila i rekordna, oko 550.000 zvanično noćenja. A da li je to možda značilo i uticalo na povećan broj i onih koji su koristili usluge javnog preduzeća Gol Gondola? Pa tako je, u pravu ste potpuno i ovaj avgust 24. je nešto uspešniji nego prethodne godine, tako da možemo reći da smo otišli korak dalje i pružili uslugu vožnje za mnogo više ljudi nego prethodne godine. Međutim, ono što je isto zanimljivo jeste da su se ljudi vozili i više puta zato što sadržaj koje smo mi organizovali na trasi tokom jula i avgusta su ih animirali da budu više puta u vožnji, da osete i tu noćnu vožnju i dnevnu i da prisustvuju različitim događajima koje smo spremili za njih. Moramo da podsjetimo naše gledaoce da vi imate i tu međustanicu i Ribničko jezero, a potom i konačno gore na Torniku. Mnogo sadržaja je bilo realizovano i za najmlađe, ali i za starije. Pa evo da možda izdvojite ono što je po vama bilo najznačajnije i što je privuklo najveću pažnju posetilaca. Pa mi smo razdvojili te neke naše programe kod nas interno na one koji se dešavaju svaki dan i one koji su u skladu sa našim kalendarom s vremena na vreme i ti svakodnevni događaji su bili nekomercijalni, dakle potpuno besplatni za sve naše korisnike i u duhu prethodnih godina potrudili smo se da promovišemo zdrave stilove života, prirodu, boravak u prirodi i animacije za decu pre svega. Tako da smo imali i ove godine, jer je to odlično prošlo u prethodnom periodu, obuku u paraglidingu na jednom malo boljem nivou i preko 10 besplatnih tandem letova je bilo poklonjeno od strane Gold Gondole i paragliding kluba Zlatibor našim gostima, što je zaista izazvalo fantastične reakcije i mislim da će to sledeće godine biti još interesantnije. Zatim smo imali saradnju sa Čigotom i opet zdravlje u fokusu i briga o stanju organizma, o zdravoj ishrani, tako da je to isto prošlo odlično i imali smo u njima odlične partnere već duži niz godina. Deca su nam veći deo nedelje zaista bila prioritet i imali smo zabavu za njih, ali se, moram reći, više smo se negde okretali tom edukativnom karakteru i učenju kroz igru. Pa smo u toku jula radili sa NS Pro grupom i edukativnom razvionicom iz Užica koji su zaista radili interesantne aktivnosti za decu na međustanici, a tokom avgusta radili smo sa NTC programom. NTC program je jedna vrsta edukacije koju sprovodi gospodin Ranko Rajović, poznati lekar koji se bavi razvojem dečijeg mozga i krajem jula smo imali kao uvod u te radionice i njegovo predavanje na Zlatiboru koje je bilo besplatno i jako dobro posećeno, a onda smo svake nedelje u avgustu imali radionice za decu uzrasta od 4 do 7 godina gde smo u stvari prenosili, odnosno mi smo imali isto priliku to da vidimo gde je preneto to znanje i prosto način kako da se razvija mozak od te male dece kako bi oni sutra bili mnogo bolji, uspešniji i razvijeniji pre svega i fizički i mentalno. Bilo je dosta i besplatnih sadržaja u smislu zabave, naravno, tako da sve te aktivnosti su bile jako posećene i one su se uglavnom dešavale na međustanici gde mislim da su skoro svi koji su se vozili gondolom, ukoliko je vreme dozvoljavalo, a bilo je puno sunčanih dana, izlazili i uživali u tim sadržajima. Drugi deo aktivnosti se odnosio na neke malo drugačije događaje koji su se održavali i u večernjim časovima, poput letnjeg bioskopa, koji je prošle godine bio apsolutni bum. Ove godine smo imali 4 projekcije i malo smo se opet fokusirali na decu sa nekim animiranim filmovima, jer znate da je Zlatibor porodična destinacija i prosto nam je cilj da zabavimo celu porodicu. Osim toga, izdvojila bih i predstavu koju smo imali na vrhu Tornika, erski kabaret takođe na vrhu Tornika i sve te aktivnosti su bile uz neku, da kažem, simboličnu cenu karte plus simboličnu cenu za tu vrstu ili projekcije ili predstave. Završetak sezone je bio sa jednim prelepim koncertom na vrhu Tornika i negde
zaista taj ambijent predstavlja za sve nas novinu, odnosno mesto gde se nešto odvija, sama recimo muzika ili bilo kakav događaj prosto postaje potpuno drugačiji jer je u nekom neobičnom setupu, da tako kažem, i onda zaista smo dobili sve pohvale za sve to. Ono što je možda bila kruna i nešto potpuno drugačije u odnosu na prethodni period i to nam je bio i cilj. Bila je modna revija koja je održana na međustanici Gold Gondole, gde je zaista sve održano na jednom vrhunskom nivou, kao da smo bili, ne znam, u Njujorku ili u Parizu na danima visoke mode, gde je zaista od tih predivnih komada Igora Todorovića koje je uradio posebno, naravno, kao kolekciju za taj događaj, preko predivnog ambijenta i prirode, uređenja prostora i scenografije i zvanica, svakako sve je onako bilo na jednom izuzetnom nivou i mislim da smo poslali jednu fantastičnu sliku ne samo širom Srbije nego i u svet i pokazali da, a to nam je opet bio zaista cilj, da gondola nije samo vožnja, da je gondola i to iskustvo i doživljaj kroz ove sadržaje koje sam već pomenula, da je gondola mesto susreta i mesto događaja i da na tom mestu, na cijeloj gondoli može da se organizuje bilo šta, da zaista nemamo ograničenja u smislu kada vidite prazan prostor, da zaista ko ima prelepu prirodu može da bude nešto nesvakidašnje i neka uspomena koja ostaje za ceo život. Tako da mislim da smo u tome uspeli smo to da pokažemo i eto, zadatak više za sledeću godinu. Evo kad govorite o planovima i o godinama iz godina, evo ja moram da iz ličnog iskustva kažem da sam bila par puta i vozila se gondolom i do vrha Tornika i čini mi se s godine u godinu se mnogo šta promeni na samom vrhu. Ove godine ima nekih novina, pa evo da kažemo našim gledalcima da vi i gondola je zapravo i želje da se posetioci dotaknu prirode, da jednostavno zažive sa prirodom, ali da se vrate onom domaćem, autohtonom, pa eto uključeni ste u čitav jedan program organske proizvodnje, mlekomat je tu, pa eto i branč paket je tu i branč vožnja, pa malo da kažete nešto o tom. Tako je, jedna od veoma važnih vrednosti Gold Gondole jeste da uključi domaću lokalnu privredu, preduzetništvo u svoje funkcionisanje. I cilj nam je da napravimo dakle puno tih interesantnih stvari kojima ćemo prikazati šta mi to sve imamo na ovom podneblju. Zamislili smo da gondola bude jedan integrisani turistički proizvod koji će moći da ponudi sve, ali naravno prvo krećemo od svog praga. Tako da kroz taj prvo branč u vazduhu, taj jestivi suvenir, mi smo hteli pre svega da ljudi osete te naše domaće proizvode. Naravno ima to da se kupi sve ovde u okolini, ali jedinstveni je ugođaj da se poslužite tom hranom dok se vozite gondolom, dakle dok ste iznad zlatiborskih pejzaža, nije sve u hrani, nego je zaista u tom nekom osjećaju. I onda pravimo domaću pitu od razvijenih kora koja se razvija upravo to jutro i doprema se, jer dan ranije mora da se zakaže branč, ne može isti dan, upravo zbog ovih stvari. I onda se to doprema to jutro uz, naravno, suhomesnate proizvode, nezaobilaznu rakiju, voda je takođe sa izvora ovde u neposrednoj blizini iz fabrike Kraljeva voda. Tako da te proizvode zaista se trudimo da prezentujemo na jedan lep i modern način. Pa naravno mi smo onda proširili branč i na bezglutenski i na posni. Imamo različite ponude za sve kategorije stanovništva jer mi nudimo uslugu od 0 do 100 godina, dakle zaista za sve. I u saradnji sa našim kolegama iz drugih javnih preduzeća i ustanova opštine Čajetina se rađaju nove ideje i rađaju se različiti projekti. Većina ovih stvari koje sam pominjala se rade u saradnji sa našim kolegama iz turističke organizacije, iz kulturnog centra, iz biblioteke, da ne pričamo o komunalnom javnom preduzeću i vodovodu sa kojima non stop radimo
kako bi pripremili čitav teren za dolazak gostiju. A upravo smo sa Ekoagrarom radili i ovaj projekat vezano za postavljanje mlekomata sa organskim mlekom na vrh Tornika. Još kad su oni počeli tu proizvodnju, odnosno uopšte ideju vezano za organske proizvode, ja sam naravno odmah bila oduševljena i prosto smo se negde tu našli da bi mogli na gondoli da na neki način ispromovišemo to organsko mleko. Ideja je dobra, razvija se, nije da kažem 100% zaživela, jer ljudi još nisu potpuno svesni da ima to organsko mleko na vrhu Tornika koje je vrlo lako, koje je pasterizovano i koje vrlo lako mogu da popiju tu na licu mesta, a zaista te krave koje daju to mleko pasu po Torniku, tako da uglavnom ti proizvođači organskog mleka su iz tih krajeva Zlatibora. Međutim, kada smo imali akciju, na primer, davali smo, odnosno napravili smo na licu mesta kačamak na Torniku i uz čašu mleka svi su dobijali taj kačamak, stvarno su naši korisnici bili prezadovoljni, uživali su, pojeli su kačamak do kraja. Uz organsko mleko. Tako je, a puno mleka su tada koristili. Tako da u tom pravcu ćemo nekom ići u narednom periodu i naravno počeli smo sa njima vezano za te mlečne proizvode koji su takođe organski i oni se koriste za ovaj branč. Mi organizujemo, odnosno domaćini smo za puno team building aktivnosti i različitih događaja i upravo te proizvode tu i služimo i koristimo. Tako da spajamo zaista sve ono što se može spojiti ovde u taj neki, kažem, taj integrisani proizvod gde mi u gondoli možemo da ponudimo i možemo na neki način da predstavimo svim našim korisnicima puno toga. Imamo sad i suvenir program koji je predstavljen u našim šopovima na vrhu i na početnoj stanici. I zaista taj suvenir program opet se trudimo da bude domaće proizvodnje. Ima nešto od proizvoda, ali sad to polako izbacujemo što je došlo iz inostranstva, ali uglavnom je to proizvodnja iz Srbije. To nam je negde i uslov kada smo poslednji kontingent nabavljali, a opet i više od toga da to bude u ovom kraju sve što može, da li je to pletenina, da li je to tekstil, da li je to ručni rad, da li je drvenarija, da uglavnom to bude iz ovih krajeva. Ukoliko ovde ne nalazimo ono što je potrebno, onda se širimo na Srbiju, ali da kažem sad tekstil je iz Srbije i ti proizvođači i tako da u tom pravcu ćemo i nastaviti. To mi je veliko zadovoljstvo i to je negde isto jedna od naših vrednosti, jedan od naših ciljeva. Ne prodajemo suvenire da bi ih prodali, nego opet prodajemo tu neko iskustvo i prodajemo taj neki, žig Zlatibora, žig Srbije na neki način. Ima puno planova za naredni period, ali mislim da smo dosta postavili onako dosta i visoke standarde. Kažete da ima planova, završena je sezona, leto, polako idete u jesen, možda malo će biti zatišja, ali ide zimska sezona kada ćete opet raditi punom para, kada će biti i skijaša, nadamo se da će biti i snega, ali radit ćete i dalje. Što se većih planova tiče, iz lokalne samouprave najavljena je izuzetno velika investicija, spajanje sada i proširenje gondole od vrha Tornika do Pribojske banje. Čini mi se da će to biti pravi bum za ovaj kraj. Tako je, o tome smo već razgovarali. I govorili smo svakako, jeste, i ta ideja se razvija. Dokumentacija je u izradi, mi smo radili preliminarno idejno rešenje i pripremili ga kako bi mogao da postane deo prostornog plana posebne namene za koje je nadležno Ministarstvo građevine i trenutno sada je u pripremi i taj plan, ima tu neka procedura koja mora da se ispoštuje zakonska i uz ovo, da kažem, preliminarno idejno rešenje mi negde imamo tu osnovu za početak rada na tom projektu. Nisu sad, da kažem, ne ide onom brzinom i dinamikom kako sam ja očekivala negde i mislila, ali dobro, svakako da mi imamo značajnog iskustva u realizaciji ovog projekta gondole koji je bio nešto duži, ali ja verujem da sada će to biti realizovano na jedan drugačiji način.
značaj je nemjerljiv. Mislim da je pre svega ogroman značaj za ceo taj kraj Priboja i tog dela zapadne Srbije. Oni imaju izuzetne prirodne odlike, imaju termalne vode koje su stvarno fantastične, imaju šta da pokažu, a sa druge strane mnogo manje turista dolazi do njih i nemaju dovoljno smeštajnih kapaciteta. Mislim da Zlatibor kao baza sa preko 50.000 ležajeva može da pošalje ogroman broj turista na sve destinacije u okolini. To se sada i dešava i ljudi koji dolaze budu na Zlatibor 7 ili 10 dana, oni apsolutno obilaze sve u čitavom kraju, ali mislim da će ovo biti jedan od najjednostavnijih načina za doći do Pribojske banje i mislim da će onda tamo doći do generisanja nekih novih investicija, smeštajnih kapaciteta ili proširenja kapaciteta banjskog kompleksa, tako da verujem da je to višestruko korisno i za ove goste koji dolaze na Tornik, oni mogu da idu dalje. Imamo tu planove za uređenje vrha Tornika koji će se raditi delimično u sklopu ove gondole, tako da veliki su projekti, vreme brzo prolazi i radimo na pripremi dokumentacije pre svega da bi onda mogli da uđemo u realizaciju spremni sa kompletnim dozvolama. Najviše naravno izazova nas očekuje u rešavanju imovinsko-pravnih odnosa. Naravno svi su do sada što smo razgovarali sa njima dosta otvoreni, ali kažem opet su tu procedure koje moraju da se ispoštuju i da se nekako sve složi onako kako treba da bi i dozvola došla brzo, a onda ušli i u radove. Tako da mislim da ovaj projekat koji je jako dug i koji bi, mislim, jako dugo je potrebno vremena da bi se on realizovao, mislim da ipak možemo da ga predstavimo na, da kažem i na Expo 2027, ali svakako da se završi u tom nekom periodu u skladu sa planom koji je i predstavljen u Vladi Republike Srbije i eto, očekujem da će to da bude podsticaj da se malo brže dođe do realizacije i da brže dođemo do Pribojske banje. Hvala vam najviše na ovom razgovoru i želim vam uspeh i dalje da se ostvare svi vaši planovi. Hvala, vidimo se kod nas.